Pa dobro, onda da krenemo od kafe. Kafa je ovde light motiv svih priča. Ovde se događaju priče uz jutarnju kafu. Je li obavezno? Pa nije. Ne pazi, kako daleko od toga. Svakako da ljudi neki piju kafu, neki ne, neki se pridržavaju nekog svog režima. Ali, uz jutarnju kafu idu i jutarnje priče, uopšte priče koje su poprilično ozbiljne kad čovjek malo to analizira. Teme su zaista ozbiljne, ali malčice ovako opušteniji način na koji se prilazi tim pričama, tim temama. Tako da, ovo je jedna tema koja je po meni veoma ozbiljna. Mada će sad neko reći, ba šta sad ozbiljno paragliding, šta vam je to uopšte paragliding? Ajde, šta je to? Jeste ozbiljna, ali se prilazi iz najlepših namjera. Niko to ne mora da radi, radimo iz zadovoljstva, pa odmah se menja malo slika. Da krenemo malo priču uopšte o tom sportu, on je relativno nov, je li tako? Pa najmlađi vazduhoplovni sport, da, ubedljivo. Mnogo ljudi ga meša sa zmajarstvom. To nije ono što se često viđa po Beogradu, u stvari iznad Novog Beograda, oni sa motorima što lete su oni kao delta krilima, to je nešto sasvim drugačije. A šta je to? Paraglider je u stvari meko krilo, s njim se poleće sa strmih litica ili može da se poleti na vitlo, to jest na vuču. A nema skakanja iz aviona? To nije pa... Nema. I to je opet, mi smo slični sa padobrancima, opet potpuno drugačiji. Liči. Gledat ćemo uskoro, samo da vidimo ko nam se javlja. Dobar dan, izvolite. Dobro jutro, zdravo Nešo. Evo ovo, za razliku od prethodne gledateljke, ja znam na kojoj sam televiziji vrlo dobro, tako da to ne mogu da pomešam sigurno. Dobro, dešavaju se greške. Da, dešavaju se. Sad ne znam baš da sam se uključila u dobro vreme. Ja sam htjela da se čujemo kad budete pričali o alergijama i o ambroziji. Ovako, raspored je ovakav. Ja prvo se izvinim našem gostu Dušanu Arseviću. Ja sam alergičan, tako da razumijem. Zbunila je malo ona gledateljka. Krenuo sam da razmišljam da li sam to ja u pitanju ili nisam. Ali u svakom slučaju pričamo prvo naravno o jednom sportu koji, evo, čuli smo, najmlađi aerosport, tako da može vazduhoplovni sport. Paragliding, veoma interesantan, gledat ćemo malo kasnije te pokrivalice. Imate li možda u tom kontekstu neko pitanje? Pa u tom kontekstu ne, mada iskreno volim te sportove. I ja isto. Baš volim i volila bih to da probam, pa evo može da nam kaže recimo mi iz Beograda koji smo, gdje bi mogli da probamo tako nešto, gdje nam je najbliži poligon ili nešto slično. Samo da ja dodam pre odgovora da za mene sad prave jedno šatorsko krilo veličine pola fudbalskog ovog igrališta, spremili su nekoliko velikih džipova koji će da me povuku i prihvatilište za mene će biti tu negde na 150 metara od starta, pravi se jedan veliki bazen, čisto onako preventivno. Ja mada ću da letim, mislim. Da li imaš nameru stvarno da probaš jednom i to? Ne. Ne. Mislim, daleko, izvinite, mislim, ja ne mogu. Bih ja. To što se rekao nisam lud, pa ne mogu sad ovako, mislim, mora bi da ide na hronoishranu, pa onda... Malo kod doktora Hilguda, pa onda možda paragliding. Sve znate. Ma ne idem kod doktora Hilguda, nego kod doktorke Beker i kod gospodina doktora Tomčića. Oni su u toj priči oslabili, su super izgledaju i kažu, Nenade, sad ćeš i ti. Dobro. A to je druga priča. Biće bolje, znači. Da, naravno. Drago mi da ste optimista, drago mi da ste se uključili. Je može samo još jedna sugestija? Naravno. Pozdravljam sve goste i sve ih poštujem, sve su dobre teme, ali da li će biti neko od malo poznatijih, da kažem popularnijih sada? Evo, ja bih lično volila da vidim neke malo poznatije ličnosti u tvojoj emisiji. U tvojoj emisiji. U ovoj emisiji, recimo, dajte predlog, evo pišem. Pa ja sam već, mi smo se već čuli nekoliko puta, ja sam dala neke svoje sugestije, tako da ne bih da se... Kome? Meni? Pa tebi. Da. Ajde ponovim, ja sam zaboravan sam. Pa evo, recimo, volila bi da vidim legende, na primjer Ivana ili... Pa legende su bile, legende su toliko puta već bile. A davno. Ma kakvi davno, evo sad ću da vam nađem. Ne, u redu je, legende dalje? Pa recimo neko od glumaca, glumica, eto, tu stvarno je jako veliko... Imate li neku specijalnu želju kod su, ajde glumice, pustite da glumci kad su u pitanju? Pa recimo, ne znam, bilo ko od ovih starih glumaca, pošto ja njih više volim... Neće da priznaju da su matori, pa neće da, ako pozovem starih glumca, će kaže da je mlad. Pa ne, mislim, mi imamo stvarno jako dobri glumci, glumice, ne znam, Milana Dravić, Ljubiša Samardžić, evo, mislim, znate ko su stvarno legende.
Tako da, eto, dala sam predlog, pa eto, to bi volila da... I ja bih volao da vidim ovdje gospodina Ljubišu Samrđića, naravno Milanu Dravić, Dragana Nikolića. Okej, super vam je da, predlog. isto pogotovo, mislim, eto, to je to. Eto, vrlo brzo ćemo da vam ispunimo tu želju. Hvala ti puno. Prijatno. Mogu ja da odglumim nešto? Čisto kao alternativa neka. Znaš. Šalim se, ne. Dobro, ti si budući kolega, tako reći već sada si kolega, apsolvent žurnalistike. Kako se to sad nekako spojilo? Kako se uklapa? Kako se uklapa, da. Pa u suštini lepo, samo da kao i svuda i ovde postoji problem financija. Mislim, ima toliko ljudi i toliko mojih prijatelja ima savršenih ideja da se prave neki dokumentarni filmovi u sklopu paraglidinga, ali jednostavno za sada još uvijek, zato što je mlad sport i dosta ljudi uopšte i ne zna šta je to, a u novinama... Zato smo sada tu da to malo pojasnimo, da malo ilustrujemo. Ja predlažem da krenemo od tog slide show što piše. To su fotografije, kasnije ćemo da gledamo kako to izgleda. Neko od vas to snimao iz vazduha, što je fantastično, ali ajde malo po malo da idemo u tu priču. Pa tvoj, na ti smo, tako možemo tako. Evo gledamo malo ovaj slide show uz muziku. Tako ide lepa muzika koju sam također dobio. Evo, to nisu ptice, to su paraglideri, jel? Kako su uspjeli u tom broju da se dignu gore? Pa, za razliku od, recimo, padobranaca sa kim nas najviše mešaju, paraglider kada uđe u ta vertikalna strujanja, on može da dobije visinu. Pa kod nas, naš državni rekord koji je postavio Željko Ovuka je 198 km. On je preletao od vršca. Prelet, da. A u minutima? A recimo u minutima, pa to su u suštini nemeri, ali preko 6 sati su ljudi ostali. 6 sati koristeći tople struje? Da, kod nas u Srbiji je moguće ostati 6 sati. Mislim da su u Africi rekordi bili i do 10 sati da su ostajali ljudi u vazduhu. To treba biti koncentrisan sve vreme? Pa to jeste, da, i zbog toga traži... Naporno to sve? Pa već posle nekih 2 sata otprilike javlja se te... Da, pa kao kažu, ne možete imati psihu jako ako nemate i fizičku spremu. Da, ali interesantno je to što to nije komercijalni sport, pretpostavljam. U nekim zemljama jeste. Recimo, u alpskim zemljama, konkretno švajcarski reprezentativci, švajcarski pilot se pripada prvoj kategoriji sporta, znači isto što je ovde fudbaler, odbojkaš, rukometaš, to je u Švajcarskoj pilot paraglidera. Ali opet, zato što je to alpska zemlja i paraglider je tamo ko što je ovde bicikl. Apsolutno skoro da ga svi koriste, da. Imaju dosta tih dobrih vetrova, je tako? I to, da. Pa dobro, sad ajmo da krenemo od početka, da tako kažem. Neko poželi da bude paraglider. Evo sad ćemo vidjeti samo još komentar, ova sljedeća fotografija će biti... Ovo je naš reprezentativac, sam mora da prekinem. Tako je, sad ovo me zanima. To su pobednici u ženskoj konkurenciji, Seiko Fukuoka. To je ove godine? Da, to je sad od ove godine, sad ne znam tačno napamet. Seiko Fukuoka iz Francuske, Petra Slivova iz Češke i Ivon Dati iz Nemačke. Je tako? Da. Mislim, upražnjavaju ga podjednako i devojke i dečaci. Naravno, da. Što bi rekao moj instruktor paraglidinga, paraglider ne zna da li ga leti muško ili žensko, on upravlja onako kako, on leti kako ga pilot upravlja. Je tako? On? On. Mislim, sprava. Da. Kako se kaže para? Paraglider. Paraglider. Da. To se često piloti se bune kad kažu ti si paraglider. To bi bilo kao kada bi pilotu helikoptera rekli ti si helikopter. Ne, helikopter je letelica. Ajmo sad ovako, sam taj čin poletanja, taj paraglider, on već ima raširena ta krila, je tako? Ovako, paraglider, ono što je najveća prednost paraglidera, on može da stane u jednu torbu veličine, ne znam, metar sa pola metra, 1,20 m sa pola metra, to se sve lepo spakuje. Kao ranac, kao veliki ranac, da. I onda sa tim rancem vam bukvalno ne treba ništa više, samo je dovoljno da nađete lepo brdo, da je orijentisano za dobar vetar tog dana koji duva, zato što osnovna stvar je da se poleće suprotno od pravca duvanja vetra. Znači vi dođete na brdo, raširite paraglider. A sledeće u vetar, ne niz vetar. Jeste, isto to. Da bi ga podigli. Da. Pa dobro, sada kad neko poželi, evo sad nas pretpostavljam gledaju i mlađi ljudi. Nadam se, da. Pa nadam se i ja, dakle, raspusti, pa pretpostavljam nije škola, pa nisu studije u ovom trenutku bitne toliko, više se ljudi odmaraju. Pa evo, ako gledate ovo, javite se da pitate sve ono što vas zanima u tom smislu. A mene ono što bi moglo da zanima da sam u tim godinama i da mogu sad da se prijavim, a volio bih sad bez šale
šta i kako se pokreće, kako se neko digne gore prvi put ili kako ide ta priprema. Znam da, izvinjam se, piloti imaju simulatori, imaju prvo neku teoretsku obuku, nastavu, tako da bi onda uz nekoga poleteli. Ovde nemaš uz koga da poletiš. Pa ima, postoji tandem paraglajder i ako želite odmah da poletite, da ne prolazite sve one procedure školovanja i vežbanja na livadi, da, naravno. I kako sad taj tretman izgleda od početka? Kako si ti poletao? Kako sam ja došao? Tako, ajde. Ajmo na ličnom primjeru. Pa kažu da se ništa ne dešava slučajno. Krenuo sam da kupim kartu za fudbalsku utakmicu, došao na stadion i plakat škole koja je počinjala baš tada sa obukom je stajao na zemlji, ali je okrenut licem na gore. I pogledao sam, datum je bio 24. april, čini mi se da počinje, a to se dešavalo 22. aprila. I okrenuo sam, može, dođi. Krenula je škola, krenuli smo, prvo su bile simulacije nekih situacija na zemlji, to je uči se pariranje glajdera na zemlji uz vetar, ne poleće se naravno odmah, što je logično, i onda se kreće sa visine od, ne znam, 6-7 metara, 15, 20 i onda jednog trenutku kada instruktor proceni da ste vi spremni za ozbiljan let, onda se kaže, to se zove prvi visinski let. Da recimo poletite sa 200-300 metara i otisnete se i to traje nekih 2-3 minuta, sletite. To je prvi let, ja? Prvi let. To je bez hvatanja, što mi kažemo u žargonu, termike, bez... Kako izgledaju komande? Kako se upravlja paraglajderom? Pa imate jako jednostavno, isto koji na padobranu sa leva. Pa ne znam kako izgleda na padobranu. Jel ima režija sliku? Pa ne znam da li režija ima baš sliku tu, ali gledat ćemo možda. Ajmo sad da gledamo malo prilog broj 1, video prilog broj 1, kad je paragliding u pitanju. U suštini vrlo jednostavno. Pa ćemo malo da, uz te slike koje su zaista fascinantne, jer su napravljene iz vazduha, neko od njih je tako? Jeste, da. Ovo je šta? Ovo je... Evo ga sada, to je 13. evropsko prvenstvo koje se održavalo ove godine na Kopaoniku. Jeste. Organizator je Vazduhoplovni savez Srbije u saradnji sa Sportskim savezom Srbije i Ministarstvom omladine i sporta. Dobro. Uz podršku lokalnih samouprave opštine Evo, naše. jedan od takmičara ili učesnika... To je bio naš kamerman koji je upravo iz ovog razloga leteo i snimao. Takođe je poleteo, takođe je uzeo kameru i je to moguće? Pa moguće, čim gledamo ovo. On je nekada bio jako dobar takmičar, ali u nekom trenutku prestao se takmiči i posvetio se malo kreativnijem poslu. Dobro, evo gledamo sad kako to sad izgleda. Evo, to je recimo start Kokorovac. To je start iznad Jošaničke banje na Kopaoniku. Odatle su piloti poletali i start je, ne znam, otprilike nešto više od 1000 metara, ali odatle može da se dostigne visine i preko 3000 metara. Ako su uslovi u vazduhu dovoljno dobri. Evo vidite sad, možete primetiti odavde odakle su poletili, a gde se sad trenutno nalaze. Malo niže. Više. Moram malo peckam. Dobro, neka. Ne, šalim se, naravno. To je u vazduhoplovstvu redovno. Mi tako peckamo padobrance da ih, da kažemo, ko još normalno ne iskače iz aviona. Pa evo, stvarno, ovo je zaista fascinantno. Poput, šta kaže? A, to je neki stranac. Da. On je u više navrata nešto pričao, ali... Evo, to levo što visi, to je komanda. To je komanda, jel? A što sad ne drži tu komandu? Pa zato što su uslovi u vazduhu takvi da... Da. Ovo je ručka, jel? Jeste. I šta sad kad povučeš to, onda... I kada povuče levu komandu, onda se leva izlazna ivica krila savija kad dole, to jest povećava napadni ugao i automatski je leva strana paraglidera sporija od desne. Samim tim kao tank. Po tom principu. Jeste. Počeš desno i ideš na desno, jel? Jeste, upravo tako. I on praktično, evo sad je uzeo tu komandu. Jeste. A ne, super što imamo priliku da gledamo i njega kako nešto priča, ali takođe možemo da vidimo te detalje. Da on je potpuno relaksiran čovjek, kao da nije na 2-3 km gore, već koliko li je sad u ovom trenutku bio. Potpuno opušten čovjek. Pa, mislim, kako kažu, trening stvara savršenstvo, što više sati u vazduhu provedete. Dobro, ja sada pitam me ono što će roditelji onih koji se budu odlučili da krenu tim putem u ovaj sport, sigurno malo da brinu, koliko je opasno sve to? Pa, znate kako, ja ne znam, ne postoji nijedna aktivnost koja ne nosi neku vrstu opasnosti. Da. Paragliding je opasno onoliko koliko vi od njega napravite opasnost, to je onoliko koliko ne poštujete uslove i prvenstveno svoje sposobnosti.
Početnička krila su takva da apsolutno neko ko nema nikakvo znanje o paraglajderu, o načinu letenja, o bilo čemu, vi možete da date čoveku da poleti sa tim i on ne može da napravi toliku grešku da se sada njemu nešto desi. Zato što ta početnička krila toliko trpe. A kad bi me ta početnička krila recimo videla mene ili nekog sličnog meni, šta bi rekla početnička krila? Beži tamo kući. Ne, tamo pa ne, aj sad bez šale, koliko je tu, koliko čovjek mora da bude težak, odnosno koliko ne smije da bude težak? Postoje kvadratura za svakog pilota. Mislim, imam pilota i po 140-50 kg. Stvarno? Sad sam se šalio na svoj račun, ali izgleda da... Izgleda ćete morate poleti. Vi ste se spremili, a ne, ovo nije ured. Ovo, dragi gledalci, ovo nije ured. On se spremio da svako pitanje da mi da odgovor. Ne, zato što ste rekli ne postoji tako veliki... A postoji? Postoje. Pa postoje tandem paraglajderi koji nose do 260 kg. Postoje čak neki specijalni paraglajderi koji su pravljeni baš za posebnu priliku da je letelo po 7-8 ljudi u jednom trenutku. A to su već bile egzibicije. To više služi ovako upravo za neko slikanje? Da, to je bila malo. E sad, ajde, koliko se sad taj aspekt me zanima, pošto je ovo strašno atraktivno. Vidio sam reklamu jedne firme koja se bavi energetskim pićima, koja stoji iza svega toga. Koliko su firme, takve firme, i koliko su uopšte ljudi koji se bave marketingom na drugi način prepoznali da je ovo zaista atraktivno i koliko sad tu počinje to polako da se komercijalizuje u tom smislu, jer recimo iza tenisera stoje moćne firme i tu su ugovori veliki. Pa jeste, ali evo, kao što ste rekli, prepoznala je to jedna velika firma koja... Ne možemo da ih reklamiramo, a znate svi ono, daj mi krila, znate na što mislimo. Ali ne možemo sad da reklamiramo, zaista ne možemo. S obzirom da nije bilo avansa, ne možemo da reklamiramo. Da bar imamo neko piće od energetsko. Pa praktično smo rekli o čemu se radi, ali... U suštini, sve se to zasniva na pojedinačnim slučajima da pilot ide bukvalno od vrata do vrata, da li ste zainteresovani da recimo sponzorišete moje krilo, u zamenu ćete dobiti natpis na paraglajderu. Da, odakle vam pare? Kako se finansirate? Ako to nije tako. Pa snalazimo se, mislim, u suštini, i to je glavna razlika u kvalitetu stranih pilota i naših pilota. Svim našim pilotima, reprezentativcima, ovo je hobi kojim se bave oni mimo svog normalnog posla, a recimo stranim pilotima iz Švajcarske, Austrije, Italije, između ostalog ekipa koje su pobedile na ovom evropskom prvenstvu, njima je to glavni posao. Oni su plaćeni piloti, njima je to svaki dan. Svaki dan, da. Pa dobro, pretpostavljam da ovde ni godine nisu limit, je li tako? Nisu. Naš najstariji pilot ima preko 60 godina, 65, mislim. On je rekreativni pilot, naravno nije takmičar, ali... Ali leti. Leti. I šta ode gore i... Pa neko kaže kao, evo ga, ide do Goraca za mesto. A dobro, sad se malo šalim. Nasmijem, pa dobro, ova emisija jeste u tako nekom duhu. Mi smo i počeli jako malo šaljivo, a sada nastavljamo u sličnom duhu. Dakle, paragliding je nešto novo na ovim prostorima i koliko sada ima, hajde da to kažemo, paraglidera u Srbiji, ima li neka statistika? I koliko klubova? Da li postoji samo jedan jedini? Ne, ima više klubova. Od prilike nešto manje od 20 klubova postoji. Aktivnih pilota, recimo da kad kažemo aktivni, to je oni koji odlaze svaki drugi vikend, recimo na brdo, nas je recimo 60-70 otprilike i da se posvećuju. Ali to je interesantno, vama ne trebaju ni avioni, ne treba čitava ta gungula koja košta. Potpuno nezavisni. Znači vi jednostavno ono što trebate, može busom, može autobusom, može bilo kako otići negde na neku lokaciju koja je pogodna za tako nešto. E sad, ajde, kako se borite sa onim što se zovu sve te neki dalekovodi? Snalazimo se. Ne, ozbiljno, znači postoji ta neka vrsta, da kažem, uslovno rečeno opasnosti, jer... Pa postoji uvek, imate plan leta, prvenstveno mi pre poletanja moramo da se javimo lokalnoj kontroli. I se uči to navigacije, to sve? Pa naravno da se uči to sve, da. Pa znate kako, ponekad, ne ponekad, u stvari, vi iz vazduha, kada ste na nekoj nižoj visini, dobro morate osmotriti teren, šta ako recimo naglo krenem da gubim visinu, to jest gde planiram da sletim, ako ne stignem do tog mesta, koja je alternativa. I onda u tim momentima vidite i kablove kuda idu, ako vidite kuće, znate kuće ima struju, znači bandera je negde u blizini. To je nekako, to se stiče kroz iskustvo.
A zbog čega bi mu recimo mogao neko da pokrene naglo da gubi visinu zbog nekih... Pa, sad opet, znate kako, svi moram sad da vas incidenti koji se... pitam, pazite, ja sam u ulozi roditelja koji sad ima neke klince, neko će da mi zameri zbog tog termina, ali šta da se radi, i onda sad sve pitamo da bismo se upoznali sa sportom koji nije tako. Znaš, dam dete na fudbal, znam, neko će da ga možda šutne u nogu, ali to je tako, a ovde ne znam ko će da ga šutne u nogu i da li će nešto da ga šutne u nogu. Zato sve to pitamo, ovako, baš kao roditeljski, onako. Ali bukvalno takva je statistika, 99% nesreće, to je incidenata koje su dešavale, apsolutno je bio ljudski faktor. Uvijek je bio ljudski faktor, da. Dobro, znači neka priprema u tom smislu. Apsolutno, da. Čak i ako kažu kao pojačao je naglo vetar, ne može kiša nijotkuda da se pojavi, ne može oblak nijotkuda da se pojavi. Znači ako je postojala mogućnost za stvaranje velikog oblaka... Pa vremenska prognoza. Naravno, da. Pa se na tim nekim ćaskanjima, druženjima... Uvijek se prepričavaju, ako mislite, iskustva i to. Naravno, mislim, zato što... Šale, pošalice. Toga uvijek ima. Dobro, ajde ovako, kako je naš najveći domet? Evo sad, zbog čega to pitam? Vice šampionke Evrope Ivana Španović i Tatjana Jelača, sad ćemo pogledati jedan drugačiji malo sport, drugačiji prilog, koje su na atletskom šampionatu u Cirihu osvojile posebnu medalju za našu zemlju, Srbiju. Pričat ćemo onda i o tom aspektu cele priče. Kažu da su njihove medalje uspeh celog sporta i obećavaju da će na narednim takmičenjima biti još bolje. Hajde da pogledamo taj prilog, vezan je sport, naravno, pa da nastavimo i naše uz kaficu. Naravno. Španovićevo je ovo druga medalja u ovoj godini, dok je Jelača osvajanjem srebrne medalje stigla do najvećeg uspeha u karijeri. Zadovoljna sam nastupom na Evropskom prvenstvu, ali eto, jedino su me vremenski uslovi sprečili da ostvarim ono zašto sam se spremala, to je bio skok preko 7 metara. Međutim, sreća je ta što sezona nije gotova, što me očekuju mitinz Dijamantske lige i sigurno sam da ću od preostalih 4 takmičenja uspeti da premašim tu čarobnu granicu i da stavim tačku na novu sezonu. Ovo je moja prva velika medalja i nadam se ne i poslednja. Daću svoj maksimum da u narednim godinama sve što bude bilo u mojoj moći uradim kako bi bacala što više. Predsednik Atletskog saveza Veselin Jevrosimović čestitao je našim atletičarkama na uspehu i naglasio da su ostvarile veliki rezultat kako za atletiku, tako i za srpski sport u celini. Ovo je veliki uspeh Atletskog saveza Srbije, ovo je veliki uspeh atletike, ovo je veliki uspeh srpskog sporta uopšte. Trener Ivane Španović Goran Obradović ističe da Ivanina frizura nije uticala na to da ona ostane bez zlatne medalje. Već je vreme bilo jako loše i vetar je duvao u grudi svim atletičarkama. Radili smo naporno tokom cele godine i pregurali dosta toga. Konkurencija je bila jaka, ali smo uspeli i potajno smo se nadali osvajanju medalje, zaključuje trener Tanja Jelače Dragiša Đorđić. A sada, naravno sve čestitke, a sada nešto potpuno drugačije. Stopama naših predaka je projekat koji je sa blagoslovom njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Irineja pokrenulo zvanično glasilo Srpske pravoslavne crkve za decu Svetosavsko zvonce. Ovaj projekat je više značajan, ima za cilj da se deca koje su nagrađena za svoj trud i rad odmore, a u isto vreme i nauče nešto iz istorije svog naroda. Dobar dan, gospodine Stikiću, odakle nam se javljate? Evo, direktno za samo Sky Plus televiziju pa se javljamo. Ovde smo sa svih strana skupljeni, imamo našu dragu decu iz Crne Gore, iz Republike Srpske, iz Srbije. Imamo čak i našu braću Ruse zajedno sa nama iz Ruske škole u Beogradu koja funkcioniše pri misiji ambasade Ruske federacije. I kakav je sada plan i program? Znamo da to nije prvi put. Mi smo spremili jednu divnu pesmu koju izvode naša deca na grčkom i na srpskom. Naravno, reč je o pesmi tamo daleko iz 2012. godine. Kakav je sad program tu u ovom trenutku? Pa ovako, Stopama naših je projekat koji traje već evo 3. godinu za redom, Bogu hvala. I mi smo do sada, pored onoga što je edukativna strana ovog projekta, gde deca lično upoznaju istoriju svojih predaka, pogotovo Prvog svjetskog rata, obnovili one spomenike koji su zapustili jednostavno nebrigom nekih starijih generacija našeg naroda. Ti spomenici koji su postavljeni nekih 30. godina prošlog veka
stajali su i čamili dugo decenije. Evo, mi smo krenuli stopama naših predaka da i obiđemo ona spomen obeležja koje su njihovi prvi potomci postavili i postavljamo čak i nova. Tako da smo za dosadašnje vreme obnovili spomenik Drinskoj diviziji u mestu Agios Mateos. Tu isto jedna zanimljiva priča sa Janisom Janulisom, čovekom koji je dao deo svog maslinjaka i u amanet ostavio svojim potomcima da nikad tu zemlju ne vraćaju u svoje vlasništvo funkcionalno, nego da ostaje na dar srpskoj državi i srpskom narodu. Tu smo taj spomenik sredili, postavili jarbole, putokaze turističke trojezične, pošto ga je bilo jako teško naći. Prošle godine smo sredili Guviju, znači mesto gde se srpska vojska iskrcala po dolasku na Krf. Tu isto postavljamo spomen obeležje koje je postavljeno nekih 50. godina prošlog veka. Tu smo retuširali slova na mermernoj ploči, postavili 2 jarbola i postavili 6 turističkih putokaza trojezičnih koji su na ovaj način omogućili svakom putniku, namerniku koga interesuje istorija, da može doći iz svih pravaca i sa severa i sa juga, da može doći do tog mesta gde se srpska vojska iskrcala. Ove godine imamo u planu da postavimo spomen ploču na mestu gde se nekada nalazio hotel Bela Venecija. To isto jedna zanimljiva priča, gde je taj hotel, vlasnik tog hotela Grk, koji imao 3 ćerke, dao svoj hotel na korišćenje srpskoj državi za vreme njenog boravka ovde na Krfu i u njegovom hotelu su bili smešteni srpska vlada, ministarstva, Narodna banka i čak šta više, tu se javila jedna lepa ljubav između njegove 3 ćerke i naših srpskih oficira, tako da smo mi uz to dobili, kako bih rekao, u miraz i 3 snajke Grkinje odavde Krfljanke. Jedna od njih je bila žena Stojadinovićeva, koji je kasnije bio predsjednik vlade Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, i on je, zahvaljujući njegovom trudu, je u stvari taj neki istorijski moment ovde na dostojanstven način obeležen. On je pokrenuo mauzoleja na ostrvu Vido. Tako da, što se tiče ostrva Vida, ove godine ćemo postaviti, odnosno uradit ćemo instalaciju za vodu, tehničku vodu, pošto do mauzoleja nije dovedena. To će deca svojim rukicama ovde da malo pomognu da se to uradi i isfinalizira i da svaki oni koji dođe na ostrvo Vido i posjeti mauzolej može i da nađe jedno lepo osveženje po ovoj grčkoj vrućini pored samog mauzoleja. Pomenuli ste decu. A evo ja sada da kažem da su sa vama tamo najbolji i najtalentovaniji učenici osnovnih i srednjih škola koji su nagrađeni na konkursu Svetosavskog zvonca, đaci generacije i osnovnih škola opštine Palilula, učenici koji su osvojili prva mesta na takmičenjima iz veronauke u Republici Srpskoj i Crnoj Gori, deca sa poplavljenih područja i nagrađeni učenici Ruske škole pri ambasadi Ruske federacije u Beogradu. Kako je druženje? Da. Pa evo, fenomenalno. Možemo jedan ovako vrisak za gledaoce jedne televizije. Deco, može? Molim vas. Puno ih izljubite, gospodine Dimitrije Stikiću, zagrlite tu decu, čuvajte, to je naša mladost, to je naša budućnost i divno je što se održava to grčko i srpsko prijateljstvo na najbolji mogući način. Hvala vama na podršci. Nama je velika čast da upoznamo gledaoce Sky Plus televizije i sa jedne i sa druge strane Drine i oni koji gledaju i prate vaš rad preko satelita u dijaspori. Neka se ne brinu, Svetosavsko zvonce radi na budućnosti našeg naroda i naše države i evo, mi se nadamo da će sve ovog jednog dana biti jako važni ljudi u našem društvu i da će najlepše uspomene sa Krfa poneti i naučiti nešto što će im biti spiritus moment svakih njihovih budućih dela, pogotovo vezano na našu istoriju, na našu tradiciju, za jezik, pismo, veru i sve ono što nas čuva kao narod kroz vremena teška, a teška su i tekako. Hvala vam zaista na ovoj priči, zaista mi je žao što nismo mogli da vas i gledamo, neki tehnički problemi su nastupili, kažem našim gledovicima, sve je bilo pripremljeno i da se vidimo i da vidimo kako to izgleda u ovom trenutku na Krfu, ali bit će dana za megdana, što kažu, divan je ovaj kontakt i telefonom, makar da smo ostali uskraćeni za tu sliku, ali nadam se da ćete vi tu sliku doneti kada se budete vratili, pa ćemo na te dane da pogledamo. Gospodine Nešo, mogu da dam informaciju vašim gledovcima da ono što se događa na Krfu mogu gledati na streamingu televizije Svetosavskog na našem sajtu, pa tu imaju i neki videomaterijali koji su već se dogodili ovde sa nekih naših poseta i tako dalje, tako da ako ljude zanima
mogu da pogledaju na sajtu Svetosavskog zvonca, postoji streaming, televizija i mogu da pogledaju ove materijale, pošto sad nismo mogli direktno da se uključimo i sa videolinkom. Sky Plus televizija će uvek biti uz vas, uz Svetosavsko zvonce. Vaša misija je zaista humana i reči nemam da to na drugi način opišem. Hvala vam još jednom zbog sve te naše dece i roditelja koji su... Veliki pozdrav sa Bratskog Krfa za sve gledalce. Tako je. A sada nešto što se dogodilo 2012. godine. Hvala, puno pozdrava za sve vas tamo i za svu našu tu decu i za sve tamo koji su oko vas u ovom trenutku na tom svetom zadatku. A evo, kažem, stopama naših predaka, to je taj sveti zadatak. A sada da pogledamo zaista jednu pesmu, ali čućete, naša deca pevaju, ali i na srpskom, a i na grčkom. A o kojoj pesmi se radi? Komentarišeš našu misiju koja se u ovom trenutku stopima naših predaka na Krfu. Neko leti, neko odlazi tamo pa svojim angažovanjem čuva to, zaborava sve to što se događalo. Znate kako, u suštini stvarno
i sad ono kao muškarac koji ne plače na romantične filmove, stvarno ne plačem uz filmove, ali kad sam ogledao film Tamo gde cveta limun žut, tad su mi suze išle. Znači, da. Možda zbog težine i situacije u kojoj se sad nalazimo, a kako smo istoriju i kulturu imali. Od uvek je to neki hod po trnju, ali takav smo narod, mislim, nekako smo na sve to navikli, ali evo, zahvaljujući ovakvim akcijama, evo, Svetosavsko zvonce, gospodin Dimitrije Stikić i svi oni koji se time bave na pravi način čine da se ova deca edukuju na pravi način, da steknu pojam o tome šta su prave vrednosti, ako tako mogu da kažem. I ovo što vi radite nije mnogo van konteksta. Bavite se sportom na pravi način, decu odvlači u jednu drugu priču, pozitivnu, dobru priču koja nema veze sa ulicom na taj način, koja nema veze sa kriminalom, koja nema veze nikakve sa narkomanijom, daleko bilo alkoholizmu ili tako dalje, tako dalje. I zato vam hvala na tome, jer neka se roditelji onda ne brinu, sport jeste atraktivan i šetnja ulicom donosi svoje određene opasnosti, a ovo je ipak sport u kome se brine da svi budu maksimalno bezbedni, tako? Eto, u kontekstu veličanja kulture, tradicije i patriotizma, izuzetni su komentari svih učesnika takmičenja, prezadovoljni su sa organizacijom. Inače, pred sam početak takmičenja, direktor takmičenja je zamolio pilote da, iako slete u blizu neke kuće, da se pojavi domaćin, da pozove na rakiju, na ono čuveno srpsko gostoprimstvo, da, zamolio je da se piloti ipak prvo jave da su sleteli, da su bezbedni, pa tek onda da odu na rakiju. Zato što se dešavalo prošle godine na takmičenju, piloti su sleteli, niko nije imao pojma šta se dešava s njima, oni su sedeli u tamo nekoj srpskoj kući, zarakijali se i pa da, živi ljudi, naši. Dobro, Dušane, možemo li sada da se posvetimo nečemu što je zaista odjeknulo kao bomba kada je sport u pitanju, tiče se plivanja. Srpski plivač Velimir Stjepanović osvojio je zlatnu medalju na 400 metara slobodnim stilom na prvenstvu Evrope u Berlinu. Kažeš da si gledao tu trku. Jesam. Ja moram da priznam da me sramota, nisam gledao tu trku i pogledat ću čim bude mogao. On je sjajno otplivao finalnu trku, vodio je od samog starta i na kraju triumfovao rezultatom 3 minuta 45 sekundi. 66 stotinki, što je njegov lični, ujedno i državni rekord. Srebrnu medalju na 400 metara slobodno osvojio je Italijan Andrea Di Ariggio, dok je bronza pripala Britancu Jay'u Leliotu. I sad, za to nisu, ne za nisu, nego su to fantastične vesti. Znači, tamo gde smo najmanje u tom smislu očekivali, dogodio se bum i odjedanput se pojavio jedan novi dečko, jedna nova veličina, jedan novi momak koji pronosi tu slavu, gde god se sada sve vesti kažu srpski plivač, ne kažu sa Marsa pao čovjek. Najveći ambasadori Srbije su sportisti. Ajmo sad, kad ste vi u pitanju. Ja moram se vratim i molim sada tu pokrivlicu koja je ostala nepuštena, a želim još malo da uživam u paraglidingu, da svi zajedno uživamo u tome. To je ono broj 2, znate, piše tamo, ja moram našoj režiji da kažem. Sad će oni nama to da puste uz vaš komentar i sad ćemo malo se posvetimo i toj priči kada su, evo, rekli smo kako je gospodin Dimitrije Stikić tamo na Krfu. Gde ste vi sve bili? Gde ste bili? Gde su naši momci i devojke pronosili, tako kažem, slavu? Apsolutno po celom svetu, zašto paragliding se bukvalno kao zaraza proširio. Jeste bili u Grčkoj? Jel ima to u Grčkoj? Ima, da. Jako poznato letilište, Drama se zove mesto, to je blizu mora. Aha. Stvarno su pejzaži i predeli gde su leteli naši piloti su neverovatni. Od Alpa, Himalaja, ja sam recimo boravio na Nepalu 4 meseca. Jeste? Da, tamo nisam kao takmičar, nego ovako nešto. U stvari radio sam tandem letove sa Himalaja, da. Kako tamo? Je fali vazduh? Ne fali vazduh, fali... Stvarno? A na kojoj visini si bio? Nismo živjeli baš u planinama. Mesto na kojem smo živjeli bilo na 800 metara nadmorske visine, poleteli smo sa 1500, ali smo se peli do preko 2500 metara. To malo rađe vazduh, jel da? Dobro, još uvijek... A dobro, sad ajmo to samo, još to me zanima, na tim velikim visinima je li malo teže leteti, malo lakše, kako se poleti? Pa nije, u suštini treba čovjek baš dosta da boravi preko 4500 metara da bi on sad osjetio nedostatak kiselnika. U suštini paraglider je u konstantno gubi visinu. Sad samo je u tim situacijama kada vi nađete vertikalno strujanje, tek onda on odlazi gore. Malo je teško ostati baš na 4500 metara toliko dugo. Evo ga ovaj gospodin koji malo prepričao, evo ga ponovo se javlja. On inače to radi, on je kamerman. A on je kamerman? On je kamerman, da, on je... A to je neka vrsta selfija? Ne, on to profesionalno radi za jednu federaciju.
Jer tako i onda ume da pravi ove slike, to se vidi. I onda on tako u toku trke objašnjava prva grupa. Sad dajmo samo, gledamo sve ove paraglidere. Šta im je cilj? Da što dalje odu negde? Ovako, pre početka svake trke postavi se zadatak, to jest plan leta sa okretnim tačkama. Direktor trke kaže, vaš zadatak je danas da obiđete to i to. Svaki pilot sa sobom nosi GPS, nosi jedan mali uređaj koji se zove Light Tracker, to je uređaj koji je u konstantnoj vezi sa satelitom i šalju se podaci u štab takmičenja gde se prati u svakom trenutku. Nema laži, nema prevare. Da. Na kraju kada se trka završi, da, apsolutno. Kada se trka završi, to je da li se dođe do cilja ili ne, pošto su trke nekada jako zahtevne i preko 100 km. Dosta pilota i ne stigne u cilj, ali na tom mestu gde sleti, GPS beleži moment sletanja, pređenu kilometražu, onda se odlazi u štab takmičenja gde se predaju uređaji, čovjek koji obrađuje podatke, sve to prenese u kompjuter, postoji formula po kojoj se, unapred određena formula po kojoj se izračunavaju bodovi i posle 6, 7, 10, zavisnosti koliko nam vreme dozvoli trka. Rekao si koliko nam vreme dozvoli, nama vreme predviđeno za ovu priču polako, ajde da tako kažem, ističe u ovoj emisiji, ali nadam se da ćemo se ponovo družiti. Divne su ove slike, nadam se da smo zapalili maštu, bar kod nekoliko dečaka i devojčica, pa eto, pravi način da doživite nešto nesvakidašnje. Malo liči na ekstremni sport, a nije, verovatno. Pa, mi kažemo, to je avanturistički sport, a pilot sa svojim načinom letenja ga svrstava u ekstremne ili ne ekstremne. Ako mogu, eto da sad pozovem sve te mlade, a i starije, što da ne, da dođu u Vršac od 31. augusta do 7. septembra. Takođe je evropsko prvenstvo u paraglidingu, ali u drugoj disciplini. Ovo je bila disciplina prelaz, sada je, jest. Ja šaljem jednu paragliderku, ona se zove Maja, sad je trenutno u režiji i molim vas da je zakačite, da ja to moram da doživim, da vidim. Maja će da leti, je tako Majo? Šalim se. Ali šalim se, teo sam da kažem da ćemo sigurno poslati našu ekipu tamo da to sve zabeleži i onda ćemo ponovo da se družimo. Sljedeći gost koji dolazi je gospodin Marko Nestorović, pričat ćemo o alergijama, o ambroziji. Čuo sam samo što jednu rečenicu da najbolje kako? Pa ljudi koji boluju od alergije, eto, neka im bude kao deo terapije da dođu na letenje, jer kada poletite, kada odete blizu oblaka, ne postoji više ni ambrozija, ni polen, samo ste vi oblaci, topao vazduh i prestane kijenje. To kažem iz ličnog iskustva. Sa nama bio Dušan Arsević, paraglider, a pričali smo o tome, a sada vesti.